Današnju konferenciju za novinar u gradskom odboru Srpske radikalne stranke iskoristili su da podsete na pogrom Srba na Kosovo i Metohiji u martu 2004. Taj zločin podržan je i od Evropske unije, a do danas niko nije osuđen. To i aktualni pokušaj Albanaca da otmu imovinu države Srbije najbolji su pokazatelji koliko je tragičan put Srbije ka Evropskoj uniji, naglasio je Nenad Jocić, potpredsednik gradskog odbora Srpske radikalne stranke, i iskoristio priliku da podseti i na lažna obećanja aktuelne vlasti. Svako njihovo obećanje završi se katastrofalno po građane Srbije. Srbija je postala prezadužena zemlja na ivici bede. Postali smo glavni izvoznik mladosti i inteligencije, pošto nam je priroda uništena, a naše zemljište je poklonjeno raznim strancima. Zapadne sile i Evropska unija i dalje pokušavaju da kontrolišu Srbiju i imaju svoj uticaj preko sada nekih Preletačevića, nekih Jeremića, pošto i sami vide da je došao kraj Aleksandru Vučiću. Zato je sada prilika da zaustavimo dalje propadanje naše zemlje, da zaustavimo ovaj tragičan put Srbije ka Evropskoj uniji i okrenemo se bratskoj Rusiji, jer Srbija ne može da sedi na dve stolice. I Nataša Potić, tehnički sekretar gradskog odbora Srpske radikalne stranke, iznela je niz činjenica zbog kojih Srbiji ne treba Evropska unija. Tranzicija koja nas vodi u Evropsku uniju nam je donela to da nam je ukinuto besplatno školstvo koje je decenijima postojalo i svakom građaninu naše zemlje je bilo dostupno. Ukinulo su nam besplatno lečenje, kao i lečenje dece koje boluju od težih bolesti i kojima je neophodna skupa lekarska pomoć. Ne možemo dozvoliti da se takva pomoć sakuplja SMS porukama i organizovanjem humanitarnih koncerata. Lekarska, socijalna i bilo kakva pomoć treba država da obezbedi u dogovoru sa lokalnim upravama. Ovaj režim koji sada na vlasti je smanjio penzije penzionerima, plate radnicima u zdravstvu, školstvu, policajcima i ostalim činovnicima u javnim institucijama, kako bi prikazali da je budžet stabilan. Jocić i Potićeva pozvali su Piroćance da izađu na predstojeće izbore, ističući da je najbolji kandidat za predsednika Srbije dr. Vojislav Šešelj.